O, dobar dan. Evo i mene. Dobar dan, Kari. Pa ženska glava, ja pet puta dolazim za pet dana. Gde si ti, ženska glava? Išla malo da sređivam tamo u Bosni. Pa poslala sam ti poruku, videla si, valda? Jesam, ja sve videla i tvoje snimke na YouTube-u i sve. Ja. Pratila. Moram da zalivam papriku, evo, već mi da se nebo sušla. Malo je kiše palo, ali nije to ništa. Ujedno perem i ovo. Šta da kažeš, Kari? Hoću da kažem. Imam jedan predlog za tebe, znaš. Koji? Onaj deda je se oženio, ali nije? Ako... Koji deda? Pa onaj broj sa dobrim kolima. Bio se, kažu, oženio 7 dana, pa očera. Ja sam nešto razmišljala da bi ja bila prava osoba za njega. Vidim da ima dobar novčanik, dobra kola. Ja bi si imu ostavila za te pare, isplati se, ostaviti. Šta ti kažeš da mi središ to? Kad ti nećeš. Bore, sad čuvaj. Da napasiš i njega pa da dobiješ još po rep. Od koga dobijem po repu? Pa nisam ja žena neka koja se boji nečeš. Ne bojim se ja nikoga. Jel ti to stvarno, Kari, govoriš? Ja govorim, mrtva sam ozbiljna. Kad su u pitanju pare, ja ne biram. Gde pucam. Novčanik. Ajde, ti meni sredi to. Neće, ja Kari, izvin da se tu to prtljam. Ja viš da se čovjek hoće da oženi. Po koji put nalazi neke žene bez veza, ja sam prava za njega. Ti prava, a ostavljaš si ima. Kako nisam prava, ja bi ga razumela. Mi bi samo išli po banjama, išli bi na planine. Pa išli ja bi... jednom takvog je botir matir. A dobro, njemu je 1000 i nešto evra penzija, ali ova ima duplo veću. Šta će meni upola manja penzija? Rekla da mi je bila veća, kao što smanjila. Usi... To su neke jebene franke, 3000 franaka, koliko je to u evrima, ja ne znam. Ali ovaj... O, mislim, znam, ali nije ni bitno za svet. Ajde. Ali ovo su dolari u pitanju. Nije to mala valuta. Znaš zašto se ljudima daju pare? Američki dolar je u pitanju. Znaš, kad se daju ljudima pare, onda znaš šta ljudi misle. Ma mene zabole, bre, šta ljudi misle. Ja mislim ono što ja mislim. Ajde, ostaj me na miru, idi, radije tamo... Kad sam ja živjela od sveta, e. Oni bi odavno, neće njih, oni pitati jel ti Karka platila račune, Karka imaš li kola, Karka hoćeš ili ići ove godine na letovanje, niko ništa ne pita. Boli ih uvo za to. Dobro, Kari, dobro i tamo, šedne tamo. Ja sam žena što zna šta su 2 i 2. 2 i 2 su 4. Jel tako? Dobro, ostaje me, Kari, stan imam puno posla, dođi kasnije, za 1-2 sata. Ajde, doći ću, odmori se. Ko će tebe ugoditi, ni Sima, ni Amerikanac. Ej! Pitala me Gizela za tebe, kaže, gde li je ona da nije otišla negde? Ali ja nisam htjela reći gde si ti, znaš. Viš sam prava drugarica, ćutim, tajnu čuvam. Vidim, vidim, Kari, dobro, Kari, čao. Ajde, čao.